Čau, dobrodošli u moj novi video. Danas igramo Brawl Stars. Pa upalujte like i subscribe. I tu sam ja, ako ga možda ne pratite na TikToku, zapratite ga na TikTok. Sorry. Kako se, koliko lajkova? 100.000. Nešto 50.000 lajkova. Da. I, aj krećem, ajmo na slajd. Aj krećem, aj krećem, aj idemo. Ja sam oni što baca flak. Gdje si taj, a dobro, ajde, ajdemo. Ajde, snimamo. Da. I imam skin za ovo. Da. I ovo ima baš dobro brule. E, ne, no ga brule. E, vidu, e, ne, no je Penny. Da. E, ne, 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 ne. To ja sam ubio ovog. E, ja nisam. A, ne, okej, okej, okej. Skubili smo. Pa da. For another? Oh, yeah, true, that was a man. Move those feet to the boombox beat. Yeah. Okay. Boring. Okay. Ready for another? Sada nećemo da umre. Da. Ajde ti sluši ovo. Ja ne mogu. A može i ovako da uzmeš. Uzmeš, uzmeš. Samo to... Ja ne mogu da pucam. Ljudi. Ja mogu preko zidova. Ne može njim... E, eno ga do... Eno ga tvoj brawler. Isto kao Spike, brate. Da. E, pucaj ga, pucaj ga, dolazi! Dobit ćemo, je spravo ti on patio. Ne! Ne! Izgubit ćemo zbog mene! Pa popimo! Uzimam drugo provere, uzimam. Uzimam drugo provere. You got this! Nije, porazum. Uzimam i četija! Okej, uzimam. Ajde, ajmo na play. Evo nas su na ovoj partiji. U partiju pa... Da, i ovu partiju smo umro. A da, ja sam Brock, ja sam... Ja ne mogu više da pucam. Ja ne mogu više da pucam preko zidova. Ja bacam kofer. Vidi, imam i ja. Da, ti imaš kofer. A ima linije da bacam. Što ono plavo? Kofer se rastuji, ne znam. A, čekaj, nije ovo ne. A, ne, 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 ne. Če da otvori bok? Da, neću da otvim bok. Da. Gdje Vuku? Pa što nam je sad do majka? Ja do majka. Ja ću da uzmem... A, Penny, brate. Moram... Da. Možeš da proveri brojera. Da, proveri na bok. Ljudi, traži Jovan koji da ja uzem brojera. Možemo da ti proberemo neku brojera. Nemoj da gledam. U, nije to kolor. I to. Da, ja tebi. Nemoj da uošeg. It's go time.
Gde krenu, Hani? Idemo. Hani, da. Ako je skupio? Da. Time to move to the boombox group. Kad budemo gotovi, umrećemo. Da. Ovu partiju moramo da pobedimo. Mi, da. Mi, i ono smo. I ono smo. Kako sam ja se narazumio? E, znaš šta? Uzimam pen. Uzimam pen. Uzimam pen. A ja? Uzit ću. Evo ga, ti što je ovo. E, ti skrenu. A ti moramo? Da. Ovu partiju moramo da pobedimo. Pen je jaka. Pen je jaka. A ovo ti je jaki. Ajde to krenu. Uđi. Ljudi. Pa što ga nije skrenu? Ne idem u mogu. Uzi ovo. Ne idem u mogu. Ja uzem pen. Ne idem u mogu. Ne idem u mogu ni malo. Prati, ja ću pen. Ali ja... Ono je jako. Ovo je možda da prebacu preko zidova i skoro isto mesto. Da, vukvali tomakom. Tomatom. Da. Osim a gde si ima jedinu kuću? Da. Gde si ima? Gde si ima onu... Yes. Robotu. Yes! Ne, moju ti djebati, moju djebati, moju djebati. Okej, okej, nismo loši. Vidimo. Game on! Ti imaš još kao mosto? Ne znam. Evo. Evo kao nije. Ljudi, gdje je dar? Vidim koji... Jaki pen! Najjaki pen! Let's go! Mama, ovdje ću ja da ga radim. Can't believe I have to do this! Let's go get it! Ja sam uzad glupo gulio. Na jabu. Let's go! Opa, ljudi. A ću ostavite like? Da, ostavite like i subscribe. I moramo da pobedimo ovu partiju. Da, i pratite i ovom... Uni, uni! Ima ga dobro gulio. Ale, ja ću da umra, gospodine. Ipak ne uzimam ovog brojera. Ipak ne uzimam ovog brojera. A što zbog mene? Uzimam drugog brojera. Let's go get him. Uzimamo. Yeah! Ja uzim ovog. Let's go get him. Ne ga uzim. Let's go! To guf brojera. Ja... Sledeće mi je bul, ako s ovim izgubim, to bul mi je sledeće. Da, uskoro bul, pa ja ću... Dobro, sigurno. Ajde, umaj kutio. Ajde, umaj kutio. Ajde. To mogu, ajde ti još kutio. Ja ću to, ja ću to. Evo sam brojer. A to ti je. Nije, ja ću. Kako? Kako?
твой. Где я? Окей. Блин, ну секрет. Подожди на меня. Да убей меня. Они у них соседом. Эдгар! Вы соседом, он не успеет. Они... Эту зиму не успеху.